телевизија за све генерација. С нама имате више од пола уре културе. У здравом тијелу здрав дух. Пратите успехе наши спортажа. Svakodnevno u vaše domove donosimo najnovije informacije. Ništa nam ne može promaknuti. Sve što vidimo mi, sada vidite i vi. U našem fokusu ste vi. Neka vaši sugrađani saznaju za vas.